Ćao drugari od mene, ja sam Stefan i prvo nešto da primetim ako nije problem, iza mene ima 4 Red Bulla, smem da uzmem jedan. Prvo što sam iz Pirota, drugo profesionalna deformacija, ja sam sa sela pa tako sa dedom kad sam bio gore, jurili smo ovce, a ovo trebalo bi da bude moj štap ako nije problem. Samo sekundu ako nije problem. Evo da je na mikrofon. Stvarno li ono za Red Bull da ima nešto u njemu, da ne pričam šta? Vi koji pijete, i ja. Dosta toga ste pričali o webu i o webu kao nekoj celini koja ja mislim da nema kraja, pa ajde da ja stavim taj šlag na tu tortu. Što se tiče programiranja, ja imam nekih problema trenutno sa svetlom, a i sa realnim stvarima. Nije mi jasno, jer se bavi neko programiranjem od bilo kakvim od vas ovdje. Okej, vidim vas dvoje, troje, nije bitno. Realno, kako neko može da kaže da voli programiranje, ja živim za programiranje? To može neko da kaže to, da izađe i da kaže stvarno? Mislim da nije para, koja bi bila situacija? Jeste razmišljali o tome? To vam je isto kao kad pričate, ja imam nekog ljubimca i mnogo ga volim, neka to bude pas, a vezujete ga stalno i čuvate ga u boksu 2x2. Otprilike. To su to neke realne stvari. Ili, primjer, od pre neki dan moja mama kupila magičnu krpu. Krpa kao i svaka druga. Ja ne vidim u njoj ništa magično, ako ne prsnete onaj sprej, ne obrišete, krpa kao krpa. Možda je bolje kvaliteta, to ne mogu da pričam, ali krpa. Ajde sad sve i da hoću da pričam nešto o programiranju, verovatno nemam vreme. Izvinite zbog mog naglaska, ali Pirot je Pirot. Mogu mladima da kažem kako da krenu, zašto baš programiranje, i da kažem kako sam ja krenuo. U stvari morao ili hteo, ili linija je jako tanka, ali ajde da krenem. Ja sam se od uvek sam voleo tehnologiju, tehniku, neko razmišljanje, da kažem, logičko i ovo i ono. Međutim, nisam znao od samog starta da sam ja baš za programiranje i da mogu da se bavim tim. Završio sam mašinstvo, ali stanje u mašinstvu, ne znam, znate li kako je. Uvek pričam neku anegdotu, pa ću i ovaj put. Prošao sam sve pirotske firme, da li su one bavile mašinstvom ili ne. Čak i u Beogradu sam radio u mašinskoj firmi i ajde jednu anegdotu. Uglavnom, vlasnici tih mašinskih radionica, industrije ili kako god, od škole imaju samo velike odmore, to je javno, mislim da to i oni znaju, i nemaju pojma ni o mašinstvu, ni o merenju, ni o mašinstvu kao pojmu. I radili smo neću da pričam o firmama, jer prošli put uvredio sam neke ljude, pa me sretnu i neću da pričaju sa mnom. Tako da, kažem, neka firma se bavi tamo proizvodnjom kalupova i radi se, nije to pojedinačno, nije ni masovna proizvodnja, ali recimo nekih 30 komada koji imaju gornje, donje prstenove, precizne mere se rade i ja znam da kod CNC programiranja, to je zapravo moj prvi posao koji sam počeo da se bavim, to je bilo CNC programiranje, znate da nema mnogo grešaka. U stvari, problem je prvi komad da se odradi. Posle toga možete 50 komada, svi su isti, ako ne dođe do nekog kvara ili nekog loma, svi su oni isti. Međutim, sve te firme kao imaju kontrolu kvaliteta, pa onda kontrolu merenja i tako to. I došao je neki dečko koji, ne znam, od fakulteta šta ima, nije ni bitno, i on vrši kontrolu tih mojih odrađenih delova. I on, dečko, ne znam ni koliko se razumete, onim mernim alatom, to jest štapnim mikrometrom, je teo da izmeri onaj unutrašnji prečnik, ali napolju je bila zima, bilo minus 15, a alati su stojali u drugoj tamo, kako se kaže, hali. Doneo je alat koji je trebao pola sata da se zagreje, da bude na sobnoj temperaturi. Sve delove koje sam ja napravio je, nije ni vratio u proizvodnju, nego kao, on ide kod direktora, ja sam našao grešku, šta sad ćeš ti s posla? I ja vidim, rekao, budala,
Ovaj, nije normalna dečka, on, vade, znate, normalno je da se svaki materijal na hladnoću skupi. Mislim, on meri milimetar manje. I idem ja kod gazda, ja mu kajem, samo ti idi, brate. To nije bio moj problem, nego nije gazda čak ni teo odmah to da mi kaže, nego sutradan dolazi i kaže, ovi su, kaže, gori od nas, kaže, mi pratimo sve u minusa, onak, ništa ne valja, platiše nam, ja kajem, čoveče, sve je dobro. Ni ti znaš, ni on zna da meri, nije ni bitno. To je jedna realna priča, mislim, tako se radi u Srbiji. Ovaj, prošao sam još neke firme, stanje nije bilo ni bolje ni gore, aj sad neću da pijem. Ovaj, stanje nije bilo ni bolje ni gore, priča kao priča, ja ne znam majici kako da objasnim na mjesec dana da dajem otkaz. Jurimo se, jurimo se po sobi sa onim meračem za pritisak da joj kažem da dajem otkaz. Ona, no stop, ne moj, ne moj, ne moj. Ma kak' ne moj, ja dajem otkaz i gotovo. Ovaj, nisam mogao da nađem firmu, nisam mogao da trpim nečije naređenja. Sebi verujem koliko verujem, pa kažem, ajde, mogu ja da krenem koje programiranje, kažem, web, sve je dostupno, ne treba nam licence, imamo tu dosta na internetu, valjda je i podrška ljudi koji to sve razumiju, snaći ću se nekako i tako sam i krenuo, ali za ljude koji tek planiraju da krenu da se bave programiranjem, moram da ispravim jednu situaciju. Ja ne znam, verovatno vi svaki dan vidite reklame u kojima neke akademije, škole, kako god, fakulteti kažu postanite programer, zaradite toliko i toliko. Mislim, sad sam skoro video, postanite profesor filozofije ili tako, ili profesor matematike, kao za pola godine. Mislim, stvarno je nerealno. I to, mislim, priča kao, vi programirate i imate mjesečnu platu 3000 evra, pevate dok programirate, mislim, to su gluposti. Kad ne idem u kancelariju, ja mogu da kažem svoj primjer kako ja izgledam, mislim, radno vreme, radim sa kolegom, to je obično majica, ovaj, zaječarsko pivo, nadam se da će da gleda neko iz zaječara, pocepana ispod pazuka. Znate, kućna varijanta, trener kao donji deo Adidas od buljaka, ovo, ono. I, recimo, posle 10 sati, kad dignete se malo, ajde, idem da cigaru, kafu, kako god, čujete da nešto škripi. Ja pogledam, mislim da je kajš da mi škripi. Brate, trenerka, to je u stvari kuk od sedenja, nemojte misliti da je nešto drugo. A, ne znam da li neko od vas, to je samo realno, ne znam da li neko od vas peko ikad rakiju sa dedom, recimo. Pogledam dole, pa kad vratim vrat gore, čuje se kao kad lomite ono suvo granje da stavite da krene ona rakija što pre. Ima lepih strana, ali ima i onih o kojem niko ne priča. Evo ja kažem da imam problema sa tim realnim stvarima, pa ću da kažem. Često, nekad u dva, u tri noću, ne znate koliko je 2+2. Recimo, ja imam takvu situaciju da projekti i onda u sred noći ne znam, stvarno više blokiram, gledam, ne vidim zid, monitor, neću ni da razmišljam o tome, pa ajde kao legnem, Uroš, on je lud, to je inače moj kolega, hvala mu što postoji, inače. U sedam je već budan, čeka me, ja ne znam gde sam, ali opet krene se, radi se, nije to problem. Tako da, to ne važi baš tako, danas ne znam ko će da vam da pare baš na lepe oči, ako ih imate, ako ih nemate, onda ne znam. I tako je krenula moja priča, internet, učenje, kako da krenem, da li će sve to da bude, kako će da bude, ali na početku priče sam rekao da sam ja neko ko je baš i, ne pravdam još uvijek nikome račune, tako da radim ono što hoću. Dao sam otkaz u našoj lepoj firmi, ćao, neću da kažem koja je, velika, multinacionalna, samo mi, Mađari i još neko radi. Nemci sigurno nisu uvijek da rade u toj firmi. Dam ja otkaz i krenem polako da se bavim web programiranjem. Skroz je normalno i za očekivati da
svako može da se bavi programiranjem. I u redu je da ne znate programiranje i da ne znate ništa od svega toga, kako, mislim, to je skroz je bez veze da vi ako nešto koristite sad, sve morate da znate o tome, mislim. Postoji milion stvari koje radite, a ne znate kako funkcioniš tako i s internetom. E, ako krenete da to malo da istražujete, nije problem da se sazna. Ja sam učio svuda. Kažem, prethodnica mi je bila CNC programiranje, to jest programiranje CNC mašina i dosta toga sam znao, trebao sam samo da se uklopim sa tehnologijama koje se danas koriste. Povukao sam zadnju platu i rekao sam, to je to danas, ja više na poslu ne idem, normalno. Svratio sam po lekove za mamu, da prođe taj period od nedelju dana kad da je prođe. Otac on već ne bavi se mojim životom, toliko mama. I krenuo sam sam, jer sam verovao u priču, video sam, mislim, ljudi rade, naravno, pitao sam za iskustva, ne mogu da kažem da sam sad ja tek tako u programiranje krenuo i neki početak kako krenuti, svima, verovatno, internet je preplavljen materijalom, da li u video, pisanoj formi, audio formi, kako god, krenite i učite polako. Može da se živi, može da se živi normalno, da kažem. Vi verovatno, mislim, vi iz Bora znate kako je u rudniku. Nije kao u rudniku, da se ne lažemo, ali nije to ni toliko prosto. Kao što ljudi to prezentuju u reklamama, ne znam, vidite na reklami, postanite PHP programer, onaj dečko, bela košulja, sam se smije, ja to ne mogu da poverujem. Ja mislim, ako on radi programiranje i određene zahteve, ja mislim, trebalo da mu se plaća, ne znam. Ili sam glup, ili, ne znam, oni nisu realni, ali ja mislim da radim to što radim i dobro se snalazim, mislim da on nije realan, nije ni vidno. Kao što sam rekao, da, tutoriali, krenite od osnova, proces kao proces, morate da prođete, onda, snalaženje oko posla, to je problem, relativan, ne znam, ja i Uroš, da kažem, nismo imali tih problema, ali je mnogo bitna sreća, ne znam da li ste čuli, mislim, verovatno, dosta vas je čuo predavanje juče, dečka, ja zaboravljam imena, koji je radio za Facebook. Složit ćete se da je dosta imao sreće što je otišao za Facebook, da radi ili za Instagram, kako god, jer ja, moj dobar drug Marijan, on je 15 godina radio programiranje, propao je zato što se nije družio sa ljudima koji rade programiranje. On je mislio da zna, radio je neko vreme i posle toga neki novi ljudi su pretekli ga i u znanju i u poslu i kako god i on je dobio otkaz i danas radi nešto nevezano. Budite non stop u kontaktu s ljudima, non stop pratite tehnologije. Za prvo vreme, ajde da kažem i ovo, konkursi, ako ste vi, ajde da kažem, posle nekog vremena kažete, e, ja sam programer, ili ja znam da radim to što radim, proverite sebe, nađite nekog ko će da kaže, možeš ti meni da daš neki zahtev da ja odradim, da vidim da li stvarno znam. Mnogo je bitno da ne lažete sebe, jer priznate sebi, priznate drugima i nemate onda prostor za vaše lično razočarenje. Konkurs za posao obično bude baba, deda živi plus 99 godina, prvo da su oni živi, vi da znate sve web alate, ako pričamo o web programiranju, ne znam šta sve još, to je uslov, i onda plata početna 300 evra. Ja sam rekao, za taj novac mogao sam da sedim i gde sam sedeo do sad. U tu lepu firmicu jednu. I krenuli smo, to jest ja sam sam krenuo u Uroša, sam poznao malo kasnije. Ne znam, vi verovatno svi znate Upwork, najveća platforma koliko ja mislim za freelancere. Ja imam sreću s tim poslovima, ja ne znam šta je to. Pošaljem zahtev, ljudi se jave. Dakle, nismo imali sreće, ja ne znam, zbog toga tvrdim da ne postoji lak posao, pogotovo za programere, jer nerealno mi je da vam
Znate, sad vi znate da radite i znate da možete, ali uvek imate neki problem koji, da kažem, veliki problem koji košta malo. O tome vam pričam. Niko nije lud da vam da 1000 evra da mu vi napravite 3 stranice. Mislim, to nije normalno, dok za 1000 evra treba da radite mesec, dva. Trenutno je stanje. Drugo, i sa ove strane Upworka i sa one strane Upworka, to mislim na poslodavca i na one ljude koji treba da odrade taj posao, i oni znaju sve što vi znate. U to budete sigurni. Hoću da kažem da oni znaju koliko je trenutan rad, koliko se kreće, za koliko se radi neki posao. Postoje ljudi čak, to sam ja kasnije saznao na Upworku, koji su skloni tome da uzmu veliki projekat od velike kompanije, pa onda oni dele posebno kao programerska firma, pa tek onda daju na tim nekim platformama, gde ste vi u tom lancu, u tom nizu, to jest peti, i vi kao konj treba sve to da završite, vama daju 10 evra, sledeći uzme 20, 30, 50 i to neko plati 100. Ona četiri čoveka, ona ništa nisu radili. Vi ste završili ceo posao i mi smo radili takav jedan projekat. Dobro, nema veze, početak je bio težak, pa smo morali svoj moral nekako da guramo, pa makar i na taj način. Gde sam ono stao što se tiče početka? Da, krenite i ništa, da vas ne buni za početak, Programiranje je skroz normalno. Skroz normalno, hoću da kažem, pogotovo danas, nema razlika. Možete vi za realni problem da kucate how to make, ili to how to će vam biti najbolji prijatelj tih prvih 2 ili godinu dana, zavisi, meni je trebalo 3 recimo, ali ja sam malo neinteligentan. Vi za početne primere možete da nađete sve na internetu, kako se pravi ovo, kako se pravi ono, kako se svašta nešto radi, ali za konkretne probleme vi nemate objašnjenje. I konkretne probleme vi možete tu da provedete 5 dana da tražite nešto, da nađete sve približno, ali to nije to. E onda, zbog toga vam kažem da je to isto kao oni zidari, uzmu onaj čup, pljunu na ruke i rade. Isto tako i vi sedneš, pogledam, stani, idemo od početka, idemo cigla po ciglu, cigla po ciglu, stvorite neku logiku, to je to, super, ne radi vam nešto drugo. To vam je pravilo o programiranju, strašno. I onda odete na kafu i tako to sve ide, stresan je posao. Ja bih voleo da upoznam nekog ko se smeje i kaže super, ja volim programiranje, da radimo u timu 10 sati, baš da ga vidim. Ali dobro, za jedan dan može da se folira, ali mesec dana recimo. Ja ne razumem ljude, u stvari ja možda ja i ne znam programiranje, nemam pojma. Kad, mislim, svi pričaju kao ja volim programiranje, ja volim. Ja ne volim. Ja realno ne volim, brate, ja već sedim kući da mi neko daje platu. Što bi ja sad programiran? Mislim, razmislite. Ako nije tako, vi mi ispravite stvarno. Isto kao i mama sa magičnom krpom. Početak kao početak. Rekao sam vam već da jeste popularan internet, ali i pruža mnogo mogućnosti, mnogo poslova, ali znajte da postoji vas, ne znam, milion ili koliko. I da uvek neko može bolje, a oni ljudi koji plaćaju to, oni, mislim, toliko svest se o tome širi da više nije bitno da li sve to radi. Nego recimo sad imamo mi uslove da kod bude strukturiran onako kako se traži. Znači, to je objektno, to ne znam, sad ne mogu da se setim konkretnog primjera. I ako sve to radi, to mora da radi i da bude napisano, ne znam, skoro smo jednom klijentu pisali da je kao za decu pisano. Mislim da ja vas uvedem za nekih 2-3 sata, vi ćete da ukapirate logiku. I oni to traže. Traže iz razloga da bi oni, imate razne profile tih kompanija, oni imaju neke programere i oni traže taj nivo da bi plate oni koliko plate, ali da vi uradite što kvalitetnije,
da bi oni mogli da uzmu projekat i da oni sa njihovim znanjem mogu to posle da modifikuju. Recimo, radi se o nekoj, ovaj da kažem, nekom web sajtu za igrice, za bilo šta. Oni će tražiti da bude više jezičan, iako je samo jedan jezik, sada, trenutno. Ne znamo, možda mi, klijent iz Nemačke, možda oni imaju bugarski, šta će tebi bugarski, ne znamo mi, ti napravi. I onda, kažem, ne plaćaju dobro. Stvarno ne plaćaju. Ne znam što se sad svi mi smete, ali možda ja onda živim u lošem vremenu, jedva čekam sutra da se probudim, da imam veću, još uvijek nemam platu, ali imam primanja, radimo po projektu i zarađujemo na taj način. Za mlade, hajde da probamo njima da pomognemo, ne znam, ili hajde za sve početnike da kažem, da ne uvredim nekoga. Trenutno aktualno web programiranje, svi pričaju o web programiranju, učite, ali programiranje morate odvojiti mnogo vremena. Vremena, recimo, 10 časova dnevno, 7 dana u nedelji nemate odmor, nemate kome da se žalite ili da pričate kako vama ne ide posao ili, mislim, šta ja da pričam mojima, neke klase mi ne rade u programu, u kodu. Mislim da me mama istera iz kuće zbog klase. Radite, još bolje nađite nekoga s kim bi radili. Nema veze što ne znate ništa, ni ti, ni on, ili ona. Samo radite, trudite se, učite. Mnogo je lakše kad se radi u dvoje. Čak i kad oboje ne znamo, nije bitno što ne znamo, opet nemam taj pad morala da kažem dosta je gotovo, ja ću da idem da čuvam oce. Ne znam, nekako se snađemo, bar po tom principu radimo ja i moj, ajde da kažem, kolega Uroš. Mnogo je lakše u dvoje, tim kao tim, ne znam, mi imamo taj trenutno neki progres u kome javio se još jedan dečko, više nećemo biti tim od 2 čoveka, već od 3, kako ide priča. Verovatno, da, i naša inicijativa je da se proširimo sad, ne znam na koliko članova, ali opet, probajte sami, probajte u timu, nije strašno, poslodavci kao poslodavci tražit će svašta, reši se svaki problem. Što se tiče tog nekog, da kažem, tehničkog dela. Druga stvar, sad me neko pita šta je potrebno za programera. Pa ništa. Opet da kažem, ništa. Sednite i pokušajte nešto logički da rešite. Ne postoji, neko me pita kako. Pa sad neki standardan šablon za to ne postoji. Recimo, ja sam probao sve pa sam došao do programiranja. Neko odmah zna da programiranje mu ide, voli ga. Znate kako on voli to programiranje i sad njemu je super, on kako može da voli kompjuter koji ako mu ne kažeš nešto, on sve vreme ti gledaš u njega, on u tebe. Nemate nikakav kontakt, emocije, kako može da voliš to nešto, ja to ne kapiram, kao u prazan akvarijum da gledaš isto. Zamislite mene debila recimo u prazan akvarijum da gledam. Isto, to je ista stvar s kompjuterom, ja ne znam, možda ja loše kapiram sve ove stvari, izvinjavam se ljudima koji to drugačije kapiraju, ali stvarno mi je takav problem. Sad sam zaboravio gdje sam stao, teo sam za ribice da počnem da pričam. Šalim se. Teo sam da vam kažem, fakulteti i privatne, da kažem, neke ustanove. Ja imam iskustva i sa fakultetom i sa privatnom ustanovom. Čak sam oduševljen, verovatno bi možda bilo i pitanje da li privatno, da li da to bude neka državna institucija. Ja sam bio i na državnom fakultetu i na privatnom, ja sam oduševljen privatnim fakultetom. Ljudi su toliko valjda zbog toga što su plaćeni, ažurni, oni toliko toga objašnjaju. Ja se sjećam neki profesor, ako 3 nedelje ja njega jurim da on meni da potpis. Da je menio sad ovaj mozak, ja nikad ne bi otišao po taj potpis. Zamislite, vi dođete iz Pirota u Niš, po potpis,
ona otišla kod frizerke, ne može da vam da potpis. Dajte, molim vas, ovde ljudi u roku od 24, možda i od 12 sati, ja ne znam, odgovaraju na sve vaše mailove, možete uživo poziv, kako god su u obavezi da vam pojasne ono što ne znate. Ja sam stvarno oduševljen. I to ne mora da znači, postoje ljudi koji nemaju ništa od škole, rade programiranje i ja im se divim. I obično su ti neki ljudi koji rade to programiranje jako skromni. I poštujte to da nema toliko para u programiranju kao što mislim. Možda i ne mislite, ali znam neki ljudi koji misle to kao programiranje, vi zarađujete mnogo novca. Ne, novac veliki ili nasleđujete ili možete da ukradete, da ne znam kako, veliki novac da zaradite to. Ja mislim da, ako znate primjer, kažite ga. Da je neko s oranjem zaradio velike pare. Ako sam nerealan, vi mi kažete, ali mislim da je tako. Ne znam još koliko imamo vremena, pa ja mogu tu da pričam sve i svašta, ali da ne gubim vreme, ajde, bolje je da vi postavite neko pitanje pa da odgovorim na to što vas konkretno zanima. Imamo vremena još nekih 15 minuta i evo ja ću da zloupotrebim mikrofon, pošto je kod mene, ti postavim jedno pitanje, naravno, naravno. A možda i drugo. Jer ovo džabi, izvim. Jeste, to je. Zahvaljujući sponzorima, pitanje za tebe, jel si razmišljao da se baviš stand-up komedijom kad odmaraš mozak? Jesam, ali... hoću. Samo moram sa Urošem da pričam, jer je on mnogo nervozan tip, ne znam kada bi to moglo. Da ne ispalim čoveka, hoću neka. Ja ne znam koliko zarađuješ od programiranja, neću ni da te pitam, ali ovde ti predviđam blistavu karijeru i nudim ti ugovor čim se ovo završi. Radimo. Ništa ne popisujem bez advokata. Dogovoreno. Evo dalje, ako ima neko pitanje. Hvala ti. Ništa. Uvijek. Pa, jer vam prije što se smemo, mislim, ceo dan sedimo tu mrak i ljudi da se smemo. Znači, definitivno, ako patali su to programiranje, ima s drugu karijeru, tu ne ostaje. Tematika je bila kako ući u programiranje. Nije bilo osjeća da vam kažeš kojim programskim jezikom se baviš, koje alate koristiš, šta koristiti, mislim, početnice šta da koristiš. Što nisam čuo, nijednom da si nijedan programski jezik. Evo ovako, na početak sam, ajde budem za kratko ozbiljan kad već pitate. Na početku sam rekao čak i da hoću da vam pričam nešto za programiranje, tema je mnogo velika da bi sad, nemam jednostavno sat vremena, kratko je da vam ispričam sve, bar za početak. Ali ajde da kažem, trenutno aktuelno i trenutno, da kažem, neki zovu veštine, neki alati, mi radimo PHP. PHP u kompletu, ali kad kažete vi ja sam web programer, PHP vam ne znači ništa. Najmanje morate da imate PHP, JavaScript, HTML, CSS, to su vam, ako nešto ne zaboravim u trenutku, to su vam za početak bitne stvari da vi kažete za sebe, ja nešto znam i mogu da počnem od negde. Za početak svima, preporučujem, valjda se tako i uči, HTML, CSS, osnova nekog front-enda, mislim, bili vi front-end ili back-end programer, vi morate da koristite taj HTML, čak i ako želite nešto da pokrenete u PHP-u da bi izlistali na stranici. HTML, CSS, kao što sam vam rekao sada, toliko su te aplikacije postale zahtevne da to, ja mislim da ljudi su već, kako da vam kažem, ne znaju šta više da traže. I često ne možete vi, šta ja mogu samo preko PHP-a, mogu do negde. Posle toga mi treba JavaScript, kog moram da znam. A nije to državna firma da ja zovem Ujku da mi on pomogne, jer to sve na meni. I ja to moram da radim. Vidjet ćete u oglasima za posao, tu je za web programiranje, Ruby, Python, PHP, zavisno. Trenutno, da kažem, PHP programeri imaju posla, JavaScript,
kao, da li vi radili PHP ili Python ili poželjno je da znate, da kažem, ajde neke standarde kao što je JavaScript. Mada, nemate pravila. JavaScript je za početak bio, kako da vam kažem, ne toliko kompleksan programski jezik, dok sada, recimo, vi možete sve što radi PHP da završite i u JavaScriptu. Tako da, šta god, naučite vi programiranje, logičko programiranje, a jezik je, to je samo menjanje koda posle. Menjanje koda i iskorišćavanje tog koda. Ako sam objasnio, logika je jako bitna. Što se... Izvinite, nisam čuo. Ja znam zove mlađo, dakle da krenu, to je to. Aha, ako su mlađi, razumeli, ako ne da se ponovi. Ima li još nekih pitanja? Što ne uzmeš autobus do gore? Taksi. Dobro. Ja idem u školu gdje imam program programiranja. Imaš program programiranja? Da, program programiranja. I radimo u C. Međutim, koliko smo mi piva popili malo pre? Imaš čas programiranje? Imam čas. A, čas. To je drugo nešto. I mi programiramo u C. I dobro. Više puta si pomenuo da potrebna ta logika. Da. Međutim, ja tu logiku baš i nemam. Imam trojku. Pa da li imaš neke... nešto malo da mi pomogaš kako da imam veću logiku, tako da kažem? Pa... Trudit ću se da budem ozbiljan. Možeš, mislim, nije to... Za početak probaj da vidiš primjere kako je neko radio. Manje više to, mislim da na internetu postoje... Nemoj sebe da smatraš za, ako ne znaš logiku ili bilo šta, za apsolutnog početnika ili za neko ko ne zna. Ja ne znam ni jednu logiku na ovim sajtovima dok ja ne vidim kako ona radi. To je skroz normalno, ali ako želiš da vežbaš tako nešto, probaj da vidiš kako je neko radio. Na internetu imaš, ja sad ne mogu da se setim baš sajta, ali mislim da su Amerikanci kao po običaju napravili dobar koncept ne programiranja, već da vi testirate svoje logičko razmišljanje, kao neke igre su u pitanju nešto kao poput šaha, tako nešto. Gde možete stvarno da testirate sebe i gde isprobavate, recimo, igrice tipa imate četiri polja koja treba da preskočite i onda vi morate iz onih kartica da prevučete dole u editor. Četiri puta idem pravo, četiri puta i onda vidite da četiri puta idete pravo. Mislim, to je prvi tek korak. I tako sve rešavate neke logičke probleme koji... Više, mislim, posle drugog, trećeg, petog puta neće da budu, idem pravo. To valjda iz prvog puta trebate da vidite. Kad vi s leve strane vidite zapravo neki problem, a sa desne strane u editoru, baš kao što i kod programiranja u tekst editoru, vidite da ste vi četiri puta išli pravo. Što vam je zapravo paralela programiranja, to jest realnog rešavanja nekog problema kroz programiranje. Ako me razumete. I programiranje je, ne znam kako vi to shvatate, ali najnormalnije, vi programiranje možete da uvučite u bilo koju sferu života. Recimo, da problem da upalim svetlo može da se objasni kroz programiranje i kroz neki algoritam. Jer vam sad zvučim čudno. Algoritam je u stvari usko vezan za matematiku, pojam koji je usko vezan za matematiku, u stvari ne mora da znači. Da se sad ne bavim grčkim terminima i tim stvari, rečima i terminima, kroz algoritam možete da, recimo, kako bih glasio algoritam za paljenje svetla. Prvi korak uđem u sobu, drugi korak pritisnem ovaj prekidač, treći kraj upali se svetlo. E, programiranje, recimo, vi morate to da isprogramirate kada klijent traži, a šta ako neće da radi svetlo?
I vi kažete, prvi korak, vratite se, prvi korak uđem u sobu, drugi korak upalim svetlo, svetlo ne radi. I onda stavljate, recimo, sad ću da se nadovežem baš na programiranje, onda stavite if ne radi svetlo, proveri da li smo platili struju. Pokušavam čoveku da objasnim, nemoj da se smeš. Recimo, platili ste struju, imate sledeći if, možda je pregorela sijalica. I ispitujete probleme, ispitujete probleme i onda rešite nečiji problem, za to dobijete novac, to je programiranje. Jer nam sad malo jasnije? Jeste, jeste. Koju ocenu bi ja imao? Pozdravite, profesor. Ima li još neko nešto? Evo, David, sad će on neko nezgodno pitanje, osjećam. No, samo da me pitaš koliko zarađujem. Kako sad objašnjavaš tvojima čime se baviš, da li su sada shvatili ono da je to nešto ozbiljno na neki kriminal preko vente koji radiš? Generalno, ne mojima, ajde oni su, da kažem, otac i majka 62. 63. godište, ali recimo ja mom bratu ne mogu da objasnim čime se bavim. A u komšiluku važim za nekog, nisam čika, nekog batu koji nešto radi s kompjuterima i kući imam u ćošku iz komšiluka 20 onih kućišta. Da je preinstaliran sisteme, znači, a ja nemam vremena da se obrijam, da se istuširam. Samo kažem, nema problema, ti uđi u sobu, ostavi desno, ako nekom treba delovi, ja mislim da je sramota komšije da dođe u godinu dana, to stoji tamo. I ako prepozne uopšte svoj kompjuter od prašine, neka dođe da pokupe, evo javno da im kažem. Neće biti ništa od toga. Šalim se. Pa mislim, ne znam, verovatno im je drago da... gledam iz njihovog ugla, verovatno im je drago da mogu sam za sebe da se snađem, da sam i dalje, ajde, šalu na stranu, šta god da radite, gledajte da budete pozitivni i da, kratko je ovo vreme življenja da bi vi se nervirali oko posla, ne daj Bože, sad tu postoje svakakve nekakve stvari, mi smo svi živi i zdravi pa se smejemo, ali ljudi žive sa mnogim problemima, pa su onda, i pored tih problema, oni su uspešni u nekoj svojoj sferi života. Tako da ja sad verujem da i moji to ne vide sad, on radi kao, on se bavi tim, mislim da to ne doživljavaju baš tako. Ja, realno, ne sećam se kad su meni dali neki novac, moji sad nešto, kao ja sam sin njihov, možda nisam, jer o tome nisam razmišljao sve do sada. Ali mislim da generalno pozitivno svi shvataju to. A moram da, samo da se nadovežem na priču, pokrenuli smo mi u Pirotu, mislim, pokrećemo nešto, hteli bismo da pomognemo ljudima jer je stvarno početak je težak, mislim početak kao početak. Vi znate da radite, ali niko neće da se pojavi pred vama i da kaže to je to, ti znaš da radiš, evo ti 1000 evra. Ne, to ne postoji. Dok se vi bilo gde dokažete, probijete, kako god, traje neki proces. Proces koji može da bude težak, može da traje nedelju dana, godinu dana. Posle je već sve lakše. I sad, pokrećemo mi u Pirotu, hteli bismo da pomognemo ljudima koji bi želeli da se bave programiranjem i neće valjda da gledaju oni to. Došla je grupa ljudi i primetio sam, dobro, ne znam koja, bili su 10, mogu da pričam, ne znam koja. Pitala me da je, sad zna koja, da je objasnim nešto. I ja krenem da pričam, i pričam, mislim, razumijem da ona u trenutku ne može da pohvata sve što ja pričam, ali ona misli da se programiranje, ja njoj pričam i to njoj ulazi u glavu. To ne postoji. Mislim, programiranje se nauči tako što odete ispred neku mikrotalasnu i ona pošalje zrak nekakav i vi sad znate programiranje. To ne postoji bez truda. I ja sad njoj objašnjavam 5 minuta i počnem, u sred te priče, provalim jednu namere, ne slušam i kažem, drugi svjetski rat je počeo 1941. 39. septembra, i ona sluša. Ja kajem, drugi svjetski rat, istorije, ne programiranje. Ona zaspala jedna. Kažem, stani, ne uči se to tako, znači, vrati se, kreni polako, i ne znam, spavaj, odmori se, kako god. Tako da, nije to tek tako prosto kao što, izvinite ljudi iz medija, vole da kažu programiranje, sad je to, ne znam, mnogo lako posao, nije. Bar za mene.
Divi, da idemo kući. Ako nemate više pitanja... Pa kaže, gdje si radio to pa se dao ti? Ko je to? A, da. Može, ali obezbedite mi stan u Bor, tako to. Ja ću da ratujem protiv nje, ja sam spreman, samo moram da se vratim u Pirot, nažalost. Samo YouTube, Stefan Bečić, ta prezentacija postoji. Nije lepo, Lili, ja trebam da se vratim u Pirot. Ja sve te ljude volim. Neke kad vidiš, neke kad ne vidiš. Više kad ih ne vidim. Ako je to to, ljudi, hvala vam. Samo sekundu. Hvala Boru što su nas pozvali. Drago nam je, znači nama, verovatno i vama, celo ovo iskustvo. Hvala vam na svemu. Vidimo se valjda nekada opet. Hvala vam još jednom.